od kraja zime, proleća, ide njemu sve nekako interesantnije i bolje. Gospodin Aleksandar Jovanović Ćuta. Vrlo jaka ličnost. I on baš može da bude problem nekim ličnostima u našoj sadašnjoj vlasti. Zašto? Zato što je ovo čovek koji ovakvi se retko viđaju, s tim što naravno niko od nas nije kompletno, ne postoji savršenstvo. Znači, tako da i kod ovog čoveka može da bude problem što je dosta negde nesiguran, sam sa sobom neodlučan i mnogo zna da misli i tu da dođe do problema, da zablokira. Njemu je jako dobra sledeća godina, njemu je nekoliko narednih godina jako dobro, jer je on već dve godine u nekoj jako čudnoj poziciji i uopšte osećanju u svojoj glavi. Sad ovo nešto što se dešava i oko njega i uopšte još nije dobar period, još se tu nešto ne kristališe, ali već tamo od kraja zime, proleća, ide njemu sve nekako interesantnije i bolje. Ja stvarno ne znam u kojoj on i dalje uopšte nekoj političkoj sferi ili šta, ali ovaj čovek inače ne ulazi tako lako sa bilo kim. On može samo u tom momentu dok mnogo misli i razmišlja se, tu može greškom da uđe u neku ekipu, pa da ga to košti. Inače, ovako je jako specifično.